O Bože, jest bezobrazno. Ali je na snimci. Jel'le? Ovaj neće da izlazi, ja? Sam pomalim cajta se zeme. Uha! Čekaj, sam da prođem. Ček, gledaš, da je to. Zopak nema još magut. Ne popušta se. Ali se bacaju, baš su bez obrazni. A u ovaj, od boje? Ako ne kidu sam pravi. Jebi ga, izvini. Da poludiš koliko ga ima bacaste, znači znaš koliko sam ih zakačio, ne uzme za usta, osetim da ga zakačio, a neće da... Ode na drugu stranu. Dobro, dobro, pusti. Pa koliki? A? Koliki? Pola! Ako ti je lakše, ako ti se ne klizi, stani ti gore na vrhu. Ovo je rekord kako mi se čini, ako je za usta zakačena. Misliš da nije za usta zakačena? Ne. Ali znaš ili nekoliči koji imam? Ajde sad dok on odmara, provjeri. Neće, a? Ide na dole, ide na dole. Pusti, pusti. Pet minuta imamo već drill. Ajmo dole, ne daj mu da odmara. Ja. Pa, ko je taj uga, ništa uče. Da se umorio. To repo mogu dole, pusti ga, pusti ga. Kad si zadnji put bio teretanom? Nije, nikad. Eto ga, pustili su vodu sad. Do sad nije curila voda tu iz rupe. Ja mislim da to unutra kad mi se napune te postane. A, vjerojatnije da im je viška.
Šta si re zakačio, bre, majstvo? Kako je možda? I ode, samo ne sve tu da nam ode mnogo dole u dno, znat. On te da ide da pokida. Tako, sa strane mu dođe. Ti znaš koliko si otpustio mašinu, ako imaš malo da je pritegneš, da možda ga pručiš. Da do kraja ono? Čini se da je do kraja i opet trilo. Aj sad, provaj. Ništa više štap, dobro, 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 nemoj više štap sa ovom, da ne pukne taj ugao moje. Nije do štape ti pukne. Dobre, dobre. Ako i sad napravi back onda... Je li izašao? Nije. Evo, tu ste male, pola puta sam imao. Kako je to, šta je, bre, dobro? Šta je? Da vidimo koji će. Aaaa, dule! Pusti ga sad, ne mogu više. Koliko metra su desno? Koji do metra su desno, ovo ima kako? O, ima dva metra sigurno, dule. Ima, ima. Ima, ima. Ovo je dva metra sigurno. Ovo se zakačuješ kako? Jel se dobro zakačio? Šta tamo, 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 tamo! Oče je ispod i gotovo, ha? Aaaa, koja grdosija! Vraćaj. Gdje je? Tu je. Igore, zakazao si. Sam ne zateguvati, fejs. Šta bre, ovo ima 80 kila, nemoj da se... Sigurno? Jel možeš sam? O, Bože, aleluja. Edule! A, Isuse, to šta ste vas dvoje uhvatili? Ajme! Da li ima 2 metra, nemoj me zemlji? Ima! Ovo ima, bro, 80 kila. Kakvi 2 metra? Bravo! Idemo da ga vežemo i vraćamo se.